I u narodnu saradnju imamo uspešnu sa školom iz Sofije, to je stručna škola sličnog tipa kao i naša škola, u području rada je hemija i oni školuju učenike ekološkog smera, zaštite životne sredine i hemije. I imamo uspešnu saradnju koja se ogleda u razmeni učenika i nastavnika, posete međusobne vršimo. Izuzetno je to interesantno i učenicima, pa i nastavnicima, jer vidimo kako radi druga škola, učenici upoznaju nove prijatelje, drugare, ta prijateljstva traju i nakon završetka poseta i upoznaju jedan novi grad koji je vrlo blizu nama, vide kako se živi, kako se radi u sličnoj školi. Recite mi, kada očekujete njihovu posetu? Hoće li to biti na proleće nešto? Njihova poseta je po kalendaru koji je utvrđen u aprilu mesecu, tako da se mi pripremamo već uveliko da budemo domaćini, naravno se dobri domaćini kao i do sada. Hoće li njihovi učenici imati priliku da prisustvuju nastavi ovde? Da, njihovi učenici prisustvuju nastavi, onda se potrudimo da im organizujemo još neke aktivnosti koje su možda i zabavne, neka takmičenja u sportu, neke interesantne kvizove napravimo tako. I potrudimo se da upoznaju Pirot i neke od znamenitosti našeg grada. E sada, pomenuli smo i neki projekat koji je u planu ovde, ali ćete ga realizovati nekako na lokalnom nivou, ako možemo tako da kažemo, je li tako? Tako je, ajde da pomenemo taj projekat, mada očekujemo da će taj projekat naš proći. Konkurisat ćemo kod lokalne samouprave projekat lokalnog plana akcije za decu. Mislimo da imamo jedan dobar projekat koji je namenjen prvenstveno našim učenicima, odnosno radi se o organizaciji dva ekokampa, radionice koje bi izveli u prostorijama turističke, u objektu turističke organizacije Pirot u selu Dojkinci. Tamo bi učenici se bavili iz oblasti ekologije, ispitivanjem, uzorkovanjem izvorskih voda Stare planine, onda bi brali eterična bilja i prošli bi obuku izrade sapuna, što je njima i teoretski ovde uče, ali onda bi to baš praktično tamo radili, znači dobijanje eteričnih ulja koje se kasnije koriste za proizvodnju sapuna. Tako mislimo da je jedan interesantan projekat i nadamo se da ćemo uspešno proći sa tim projektom. Imamo u planu još par projekata, neke saradnje i sa šumskim gazdinstvom, pošumljavanja i tako da iskoristimo naše ekologe koje to interesuje. E sada, ovo je, da kažem, bila dobra uvertira za negde za okruživanje našeg razgovora. Pomenuli ste, dolaze učenici i profesori iz, da kažemo, bratske škole iz Sofije, a sa druge strane vi sada imate projekte koji negde zahtevaju adekvatne uslove za to. U skladu sa tim, vi ste se potrudili poslednjih godina da bogato i, da kažemo, savremeno opremite vašu laboratoriju hemijsku. Je li tako? Tako je. Zadnjih godina, da kažemo, zadnjih 5-6 godina, konstantno nastojimo da unapredimo rad u školi, pa i prvenstveno u hemijskom kabinetu, pošto smo hemijska škola. Imamo razumevanja i to ne bi mogli da radimo da nije lokalne samouprave koja svake godine u budžetu predvidimo sredstva za opremanje laboratorije. Veliku zahvalnost dugujemo kompaniji Tigar koja svake godine donira sredstva, nameštaj ili bilo šta škole zatraže. Prošle godine smo tražili opremu baš za hemijski kabinet i dobili od kompanije Tigar, ali se o novim stolovima za hemijsku laboratoriju, tako da se trudimo da poboljšamo rad i uslove škole i mogu da kažem
da imamo pristojno opremljenu hemijsku laboratoriju koja se ne koristi samo za časove strogo hemije, nego i za stručne predmete u području, odnosno kod zaštite životne sredine u tim predmetima koje takođe traže neke i analize hemijske, tehnološke.